Novinarku radio televizije MAG Jovanku Ninković u subotu 4. avgusta u večernjim satima napao je migrant. Naša koleginica planirala je da provede prijatno veče sa svojim prijateljima, ali odlazak do Kupinačke ulice u naselju Rvati pretvorio se u pravu dramu. U subotu negde oko 22 časa uveče krenula sam kod koleginice koja živi u Vlaškoj Bašti u Rvatima i u jednom trenutku sam primetila da me neko prati, tačnije neki osjećaj mi je govorio. Krenula sam se, videla da je u pitanju neki dečko, ali sam bila kao okej, nema veze, tu da prolaze mnogi ljudi i on ide istim putem kuda ja. Ali sam u nekim trenucima shvatila da se on meni približava i sve mi je više govorilo da će se ipak nešto desiti. Ja sam uzela telefon, okrenula koleginicu koja se javila u posljednjem trenutku i rekla sam mi, molim te, hajde, izađi. Ona nije baš shvatala šta se dešava, ali su krenuli, izašli su ispred ulaznih vrata i taj koji je mene pratio je tačno razmišljao onako kako sam ja razmišljala, da nailazim na deo gde je mrak, gde nema svetla, da nema kuća, gde je neko drveće šipražje i da će tu da se to nešto desi. Mladić star oko 25 godina poreklom iz jedne od bliskoistočnih zemalja, nažalost, uradio je ono čega se Jovanka pribojavala. Ja sam osjetila da on ubrzava korak i ubrzala sam i ja i sljedeći trenutak ja se okrećem. On je iza mene, trči, raširio je ruke, napada me, obuhvata me skroz. Znači ja ruke ne mogu da koristim u tom trenutku. Ja se tu stežem, počinjem odmah istog trenutka da razmišljam šta da radim i kao hajde da vičem, neko će čuti. I naravno odmah počinjem da se koprcam, tako da kažem. On shvata da počinju kučići da laju, da tu ipak ima ljudi dosta, da će neko izaći, da neće uspeti u tome šta god da je krenuo i on odustaje i vraća se na stranu na koju je, odakle je došao. Odmah nakon toga otrčala je do kuće koleginice kod koje se uputila. Tek nakon pola sata shvata šta joj se desilo i kako je sve moglo da se završi. S obzirom na to da je bila u stanju šoka, tek sljedećeg dana prijavila je slučaj Obrenovačkoj policiji. Policiji je bilo zašto nisi odmah prijavila, jer možda smo mogli da ga nađemo i da shvatimo da li je hteo da te opljačka ili je hteo nešto više. Ja se sad pitam da li je bitno šta je on hteo od mene. Ja sam napadnuta, doživjela sam stres i traumu i mogla da se desi bilo kome. Ja ne smijem da pomislim šta bi bilo da je bilo njih više. Oni se uvek kreću u grupama. 10 sati nije kasno toliko, a on je mene napao. Znači, ta situacija može da se desi bilo kome. Ono što se ja pitam je to što kažu iz Komesarijata za izbjeglice da oni od 10 ujutru do 22 časa mogu da budu, da kažem, po gradu, da šetaju slobodno. U 22 časa oni moraju da budu u svom kampu izbjegličkom u kasarni. To je bilo oko 22:15. Šta će on tu? Ova mlada žena postavlja i pitanje da li i ko kontroliše kretanje migranata u Obrenovcu. Prvi put sam se susrela sa situacijom da ja u svom gradu nisam sigurna. Uvek sam mislila da to se ne dešava, neće mi se nikad desiti. Evo sad se desilo i nisam sigurna. Pitam se ko tu treba da reaguje. Meni kaže policija, mi bismo ga možda našli. Šta onda? Mislim, da li se to zaista rešava? Ja sam u policiji pitala čoveka, inspektora, da li ima ovakvih slučajeva. On kaže, nema, uglavnom to budu koškanja između njih, oni se tu potuku i to se prijavljuje. A onda ja taj isti dan, naravno, kao novinar, počnem da istražujem, ispitujem ljude u gradu, da bi meni neke devojke rekle, mi kad se vraćamo uveče sa posla, non-stop doživljavamo neprijatne situacije i mislim da je Obrenovac položio test humanosti, da smo dosta pomogli, ali stvarno sad više nisam sigurna i ne znam kome da se obratim i ne znam više šta da mislim, u suštini više sama noću ne idem. Radeći kao novinar, Jovanka je izveštavala i o dešavanjima u prihvatnom centru za migrante. Nije ta neka humanost u meni ubijena, jeste, postoji dalje, verujem da im treba pomagati, ali ne verujem toliko, ne verujem više njima toliko, ne verujem onima koji su, da kažem, tu da bi nas zaštitili od njih, naravno da bi obezbedili i njih same. Mislim da se o ovoj temi ne priča dovoljno, a mislim da toga ima puno. Da li ljudi ćute iz straha ili zato što misle da se ništa neće rešiti, ne znam, ali svakako treba govoriti šta god, prijaviti policiji, probati da na taj način da oni pomognu nekome, ali svakako razgovor, preventiva i mislim da ovaj slučaj treba da bude samo svima ostalima upozorenje da ne puštaju devojke same, da ih prate uvek, da ne idu u neke mračne delove grada, jer eto, ne zna se šta će se desiti. Ovaj razgovor naša koleginica završava tako što konstatuje da bi svi nadležni morali da obavljaju svoj posao, a na migrantima je da ispoštuju pravila kako bi ovaj grad funkcionisao bez problema.